živi. Ništa više. Nema tu razvoja. Nema tu nauke. Nema tu tehnologije, nema marketinga, nema ništa. Nema planiranja. Svi koji govore drugačije, nas lažu. Ja ne kažem da nije u određenim momentima bilo i potrebno da bi se to zaposlo nešto jadne radne snage, pa eto da pribere koliko toliko za porodicu, ono najosnovnije da može sad ima obnoviti energiju svoju i svoje porodice. Ali vreme je da se odreći toga moramo i stvarati na nekakav način nove poglede na celokupno društvo i izgradnju našeg društva kao društva slobode. Društva, zato bi predložio da jasno govorimo na svim mestima gde je to moguće, da mi pored te proklamovane tobož ideje o vojnoj neutralnosti, da mi moramo zahtevati i govoriti na svakom mestu i o političkoj, kulturnoj i svakoj drugoj neutralnosti. Da trebamo uzimati iz sveta samo ono što možemo iskoristiti za naše prilike, za unapređenje tehnike i tehnologije, a ni u kom slučaju ništa drugo. Trebamo se strogo ograditi i odricati onoga što nam se nameće sa zapada po pitanju kulture. To je, da li je to crni petak, da li su noći veštica ili nešto drugo. Pokušajmo na svim mestima gde je moguće odupirati se zapljuskivanju takve takozvane kulture, a to je nekultura. Činjenica je sledeća, da je vesternizacija zavladala na svim mestima, filmima, izdavačke kulture, ogromne, tako dalje, tako dalje. Moramo se rešavati svega toga koliko je to moguće. Održivi opstanak naš trebamo graditi na vlastitim materijalnim činjenicama, na normalno nematerijalnim činjenicama, da li je to nauka, kultura, govoro, tako da je, tako da je, po vaspitanju, na jako dobroj i dobro naoružanoj vojnoj sili. Nema odbrane ako zemlje, ako nemamo jaku, dobru i patriotsku vojsku. Ne možemo imati patriotsku vojsku ako nemamo patriotsko obrazovanje i ako nemamo mi nacionalnu svest izgrađenu do te mere da možemo čuvati svoju zemlju. Na organizovanom jako dobrim bezbednosnim službama, na očuvanju životne sredine i na dobroj saradnji sa Rusijom. Bez te saradnje sa zemljom koja nas nikada nije napala, nije bombardovala, koja nas je nekoliko puta spasila u tome Savetu bezbednosti, da nam nametnu nekakav još drugačiji jarav na vrat. Dakle, predlažem, kad je u pitanju ekonomija, sasvim je da novi model ekonomije, predlažem da povedemo računa da jednostavno se odreknemo SSP-a, da izostavimo put pridruživanja ka toj grobnici koja se zove Evropska unija i da prestanemo biti vazali svetskih moćnika. Što je najvažnije, predlažem da na svim mestima koliko je moguće zagovaramo aplikaciju u BRICS. BRICS je organizacija zemalja koje
uglavnom pre svega imaju za cilj ekonomsku, političku, kulturnu i svaku drugu slobodu. Da ne pominjem i ne pričam te priče, meni je, mogao bi pričati još prilično dosta o drugim stvarima koje sam verovatno preskočio, ali ne umem se zaustaviti kako bi Dostojevski rekao, nemam talent da ne pričam. Priča puno. Na kraju krajeva to je bilo toliko od mene. Hvala vam na pažnji, želim vas pozdraviti samo sa pozdravom sledeći na kraju. Dogodne u Prizrenu. Hvala.